преговори нису завршени званично. Преговори се завршавају онов тренутка када се стави подпис. Тако да догод се не стави подпис, али су преговори по нашим информацијама у завршној фази. Основно је питање зашто ми не учествујемо у преговорима. Зашто самостални синдикат нас није уклјућио у преговори, а био је дужан по закону. Закон је изречит и јасен. Ми добијемо информације од послодавца. Они су с те страна изузетно коректни. Уклјућили су нас, али у паралелном току, обавештавајући нас. Наше захтеве сагледавају и дужни су по закону да их сагледају. Ми заступамо тренутно званишно преко 500 членова, а незванишно имамо их преко 600. Преко 600 подписаних приступница, који из разноразних разлога стотинак још увек не можемо да озваничимо. Извини, ви сте тражили да за исти сто седнете... Смо ми тражили, закон налаже. Е, то? Без обзора што нисте репрезентативни. Манјински синдикат је дужан да учествује у преговорима, односто репрезентативни синдикат је дужан да уклјучи манјински, уколико има изнад 10% запошених, и тај манјински представља један знатан део радника у преговори. Добро. Ми нисмо уклјучени с њихове стране, стране синдиката. Кажем вам, преговори нису завршени, завршавају се подписом на понуду, односно на споразум о заради, али су ушли у завршну фазу. Добро, око тих преговора још, ви знате, рецимо данас у 12 ће бити, лупам, ви знате када они одржавају те састанке или када су ти преговори? Не, незванично сазнајемо, углавном од послодавца. Од рекла казала, односно, овај чуо? Од послодавца сазнем. Значи, кажем вам, послодавци с те стране корект, али нас је увео у паралелни ток преговори. И морао је да нас уведе по слову закона оно кад смо штрајковали, имали штрајк упозорење. Значи, он је морао, дужан је био по закону да седне с нама да проба да реши проблем. Није то била никаква наша тактика да би смо сад ми дошли да преговарачки сто и за преговарачки сто. Ако вам је 600 радника незадовољно, ако притом сигурно још толико подржава све ово што ми радимо, али из неких разлога не прилази још увек, нечка се, тврди пазар, и послодавац, а и самостални синдикат треба се запитују зашто је то тако. Зашто је тих скоро 1000 или 1000 радника незадовољно. Кажемо, у протестима нису стали само наши членови, стало је гро членова самосталног синдиката. Да ли смо ми у праву? Па мислим да јесмо. Јер они паралелно, рецимо ако уторак, има самостални синдикат, јер они у среду позову вас. Односно, како теку преговори да сте и ви и они ту негде на линији? Pa do sad... Ili oni 5 puta pregovaraju, vi 2 puta? Ja ne bih znao da vam kažem. Pouzdanu informaciju o tome koliko oni sastanak su održali do sada, ja ne znam, mi to ne znam. Kažem vam, smatram da smo mi korektno obavešteni o tome šta, ali od strane poslodavca, šta poslodavac daje kao ponudu što se tiče povećanja zarade. Kad se poslednji put od poslodavca dobili neku informaciju? Poslednji put, po sili zakona, dan pred štrajk. I od tada do danas niste imali kontakt? Ne, ne. Okvirno, na kom ste vi stanovištu kada su u pitanju pregovori što se tiče procenata, cena rada i ostalo, na kom su oni? Ono što... Što znamo što se tiče njih, to je da je bila zatraženo povećanje zarade 12%, a kasnije je, mislim, korigovano na 10%. I po našim informacijama oni nisu spremni da potpišu manju korekciju zarade od 10%. Namerno kažem korekciju. A odakle meni informacija, i to nisu naivni izvori, da se pominje neka cifra 7%? 7,5 je ponuda, poslednja ponuda poslodavca, ne kažem da je poslednja u nizu, ali poslednja koja je u ponedeljak bila data samostalnom sindikatu,
na razmatranje. Da li će oni potpisati ili ne, to zavisi od njihove odluke. Mi se s tim apsolutno ne slažemo. Vama nisu dali ništa u takvom smislu? Ne, mi smo im na početku dali zahtev na 20% sa striktno sa i rekli smo da ne pregovaramo. Znači, ovo nije pijaca, 20% je ono što je realno. Jel vi možete da igrate plus minus 2-3? Ne, ne. Znači, objasnit ću vam zašto. I plus, ono što je mnogo bitnije, što gro radnika možda i ne razume, i naših članova, možda smo mi krivi što nismo objasnili, vezivanje zarade za inflaciju, odnosno rast cena na malo. Najbitnija stavka. Mi smo izvoznik. Uglavnom, svi prihodi su nam u eurima. Ukoliko dođe, a doći će sigurno do korekcije dinara u ove godine, nakon izbornih ciklusa i svega, do rasta cena, odnosno rasta cena evra, nama plata i rasta cena na malo, nama plata automatski idu dole, ne samo nama u Tigru, nama u Srbiji. I mi ćemo biti u problemu. Normalno, mi kao sindikat u Tigru gledamo Tigrove radnike, jel to je žalosno za sve nas. Bićemo u problemu. Preživljavali smo to, znamo šta je, ali znamo i koji su mehanizmi za odbranu standarda radnika, pre svega Tigar Tires. To nije samo stanovište sindikata Tigar Tires nezavisnost, to je stanovište svih članova porodice nezavisnost, svih sindikata u porodici sindikata nezavisnost. Znači, probati na neki način da se zaštiti standard radnika.